Ra. Rado. Ica. I još dvojica. Jok. Ja sam. E, pazo, malo da se doteramo. Za snimanje se doteruje ovo moje kuće. Da bude, da ne kažu, kakav je ovaj Paza Pazić, nije lep. Jel' tako? Jel' tako, Pazanić moj? Jeste. E, kučići, pa on se malo uplašio sad, pa ne sme da mrda repa, ali kučići, ovako kad su zadovoljni, oni mrdaju repa. I kaže, ima tu raznih taktika kad je u pitanju mrdanje repa. Nekad mrdaju levo, desno, nekad napred, nazad, Paza uvek isto. Uvek isto i jedino sad ne znam da li možda on nikad nije ljud, pa zato i ne menja način kako drma rep. A ljudi nemaju rep, ali i za ljude se rep vezuje. Pa kaže, vidiš kako mrda repom za nekog ili za neku. Ili za ovim se vuže 100 repova. Aha, mrdaš, mrdaš. Ili, znaš šta ima sad najviše? Najviše ima ovi podvije repaša. Aj što je to ružno kad čovjek podvije rep koji nema. Jedino su izuzetak ovi učeni podvije repaši. E, oni lepo umele da podviju, milina jedna gledati. Pa što su džabe školu učili?